Book of Rage, ajde, neko je tražio u chatu Book of Rage Deluxe. A igra se i meni, iskreno, da vam kažem, nije samo zbog chata, nego hoću ja da ga zavrtim malo, da ga pecnem. Max pet je 3 soma. Ajde ga stavimo malo na 3 soma. Ili 2, ajde 2 soma. U 8 soma upalo, dobro. Uf, za malo, daj mi tu knjigu, treću, mamu. Treba mi brzo knjiga da ne bi izbušio ceo balans. Ali na 2 soma kad bi mi odmah pala knjiga bi bilo do ja. Tačnije 3 knjige. Imam osjećaj da će upadne, znate? Imam neki osjećaj samo da upada knjiga. Aj molim te, aj molim te. Gde su knjige? Daj treću, mamu ti! Treća? Ne, daj mi. Daj mi. Uf, ode balans, ode balans ovim. Ok, igraću do 150. Molim te mi, daj treću. Bejtujem ja s ove dve knjige, namjerno mi ih baca, namjerno baca dve da bi se ja izložio. A ja si izložio ko majmun, razumeš? Dobro, sad mi nije bacio dve, samo bi se iznervio da mi je bacio još jednu, izgoreo bi. Daj, tri knjige, vrate. Ok, još jedan udarac ovde za... Ide gamble. Kolekta, hoću 10 soma. Još jedan udarac za 3 soma, u stvari. Uuu, 12 soma sam dobio na 3 soma čipu. Neću ga gamblam, collect. Ovo je dobro. Aj sad, 3 knjige. Ajde! Molim te! Molim te! Na najjači čip mi trebaš. Ajde! Bravo! Oooo! Molim te sad! Molim te! Okej, 9 soma, ovo odmah gamblam i sami znate. Dobro, nema veze, nema veze. Aj, molim te, molim te, molim te. Daj mi neki okej znak. Desetka, može desetka, a? Kralj, okej, može kralj, može kralj. Okej, ajmo. Kralj. Daj, šta je ovo te? Daj, 4 kralja mi treba. Produži. Produži ga, please, please ga, barem produži, please. Igram na najjači čip, please, barem produži igru. Ili mi daj 4-5 za... BRAVO! TO MI RECI BRE! U komšeće mi je... Koliko je opara, koliko je 5 kraljeva? I produžio je. Bravo, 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 koliko je opara, koliko je opara? Ovo je 300.000. 460! Let's go! Da! Bravo, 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 ovo ćemo da gamblamo. Uf, uf, ovo kad bi gamblo. Ako ubodemo, ljudi, dobijam 900 soma. Okej, znači upale su 3 crvene, 1 crna i 1 crvena. Okej, ne, šajim se, neću to radim. Ali imamo još 10 igara. U stvari imamo još 15 spinova, okej? Šajim se, ne bi gamblovo, šalio sam se, fore. A, okej, sad postoji velika šansa da me dalje izbuši. Realno, to je malo smor. Znači, to je malo smor zato što ovo kad se desi, uglavnom dalje teško će ti da pare. Ali ajde da vidimo. Jel ovo moguće, ljudi? Ovo nije bušenje. 9 soma. Okej, 9 soma smijem da gamblam, realno. To je sprdnica. Ej, jebi. Mogao sam još. Nema veze. Bio sam pohlepan. Ajmo dalje. Kraljevi. Daj k. Uuu, za malo opet! Za malo opet da mi da 5. Nema veze, ovo je 200 soma. Koliko je opara? 120, okej. Prihvatit ćemo i to. Ovo mogu da gamblam, ovo mogu da gamblam. Čekaj da im šta je upalo, Crvena crna, a mnogo ga meša te vra. Da gamblam 100 soma na 200. 120 na 240. Okej, neće.
Collect, collect, šalim se, neću. Ok, za sad smo dobro, Imamo 619.000, imamo još 11 spinova, buraz. Ovo će bude, ne, još koliko je 11? Još 21 spin. Ajmo dalje. Bravo. Za malo opet da produži. Daj treću knjigu! Dobro, izgleda je krenuo sad da buši malo, nema veze. Koliko je ovo? 3 soma! Okej, to možemo gamblamo, jer imamo još brda spinova. 3 soma, ovo je crna. Bravo, 60 soma, crna još jednom. Bravo, 120! Okej, nemam mu da više gamblam. Da li da gamblam još jednom? Sam mora crvena da upadne. Ali neću, collect. Ajmo dalje. Uskoro smo na milionu. Kakav comeback! Sa 900.000 juče sam pao na 160 i upadnu 3 knjige. I najveći znak. Ajmo da. Okej. Evo ovo max win. Šta je ovo? 300 soma sam dobio. Ovo ide na max win. Šta je ovo? Evo ga Johnsara, nešto traži. On ga je spojio sa Johnsarom. Čej, pa koliko sam ja dobio ovdje? Okej. E, ovo već me ima muda da gamblam. Ako dobijem, šajim se, nema muda. Okej, imamo za sad milion. Milion i 60.000 na free spinovima. Imamo još igara. Ajmo dalje. Za malo 4 da mi je spojio. Okej, ovo je 15 soma, nije loše. Jel' ovo realno te, bro? Jel' ovo realno? Još je produžio! Okej, gamblamo ga na crnu. Ajde. Nema veze. Au, koliko mi je produžio te, bro? U 4K! Još 120.000! Ajoj, ljudi, subscribeujte obavezno na kanal, registrujte se na BalkanBetu, kod Čoda, provrtite 500 dinara, dobijete, joj, treba sam da gamblam ovo. Koliko je ovo, 3 soma, neću ni da gamblam. Za malo opet da produši. 3K, to je 15 soma. Za malo. Koliko je ovo, 7,5. Neću ni da gamblam. Ajmo dalje. Jel ide još? Ja rekao još će da produši. Dobro, imamo još 20 spinova. Nemoj sad da bušiš. Najjači sam i ja. Nemoj sad da bušiš. Dobro, sad je vjerojatno kraj, to je to. Zato što dao mi je ono brda love. Mislim da je ovo kraj otprilike, ali je svakako dobar run bio, ljudi. Još malo za malo četvorka. Ovo možemo da gamblamo, 15 soma, a? Ajmo gamble. Crvena. Crna. Koliko imam? 120.000 sam dobio neke! Jel ovo moguće te vra? Neću gamblam više, collect. Jel moguće te vra? Okej. Ajmo dalje. A zamisli ga produži još jednom. Okej, gamble. Crna. Dobro, 3K. Jo, nije, treba sam gamble. Jel moguće ovo? Još 420 soma! Okej, iskreno, ovo je realno... Ovo je moguće sa gambala, jel' tako? Ako ubodem, dobijamo 900 soma još. Ako omašim, nema veze, koga boli k***a, realno. A ne, ne smijem to da najem, neću. Neću, nema muda, šalio sam se ljudi, šalio. I evo nas na 2 miliona uskoro. Ajmo još. Produži. Najveći sam ja. Koliko je ovo, 4,5 soma? Za malo da mi da 4. Okej, ovo gamblamo. Crna. Okej. Ajmo dalje, koliko je ostalo još, 3 spina. Ništa. Woo!
Jel ovo realno, braćo? Jel ovo realno? Ali ovo je najbolji spin ikada. Ovo je najbolji spin ikada na Book of Ra. I samo hoću nešto da vam kažem. Nešto da vam kažem prego što nastavimo. Naravno, koristite kod Čoda kad napravite novi akaunt na BalkanBetu, ali jednu stvar da vam kažem. Najbolje su stare igre. Znači, 5 puta su bolje od mrtve Bonanze, od mrtvog Tikija koji mi govorite kupi, a ja kuliram komentare. 5 puta su bolje od... koji igra mi je i malo pre izbušila, te bra. Zaboravio sam jer mi zvoni ovdje ovo. Da gemblam, te bra, da gemblam. Mora crna da padne, mora crna da padne, jel tako? 2 crvene. 2 crvene. Au, brate. Joj, koji ću ja pare da dignem. A realno ne treba gemblam ovo, što bi se ja gubio, što bi se ja gubio. U 400, koliko god, neću da se zaludim, brate, jer ono, do jaje ovo. Ajmo dalje. Koliko još imamo spinova, ovo je posljednji. Produži. Oh, zamislite, produžio. Dobro, gembal iz prdnje ide ovdje. Upala bi crna, trebao sam da gemblam. Udigo sam ga na 24 soma. Okej, da uzmem 24 soma ovdje. Ide crvena. A, trebao sam da uzmem 24 soma. 2 milijuna i 980.000 dinara. 50 free spinova smo dobili na najjači čip. Ljudi, na najjači čip. Ja ovo moram snimim. Ja ovo moram slikam. Ljudi, na BalkanBetu. Najjači čip. 3 soma, upale 3 knjige, 50 spinova, 2 miliona i 280.000. Koristite kod Čoda na BalkanBetu pri pravljenju novih akauntova. Promo kod Shoda, dobijete 2 soma kad uplatite 500 dinara i provrtite. Au, buras. Au, buras.